idem ja do WC-a. Kako ste razredno už išao? Aha, da, jesam. Pa lepi sad. I oko letnje vremenu. Da, super. Šta? Gumica? Ja, pa otkud bre? Znam da ti gumice sigurno sve Ti si uz. Nisam ja. Ti si uz. Garantim ti si uz. Nisam Pa uzeo, kako što bi nisi? ja ukrao gumicu? Pa u krabičkom. A Jedi je gumica. ne bi ukrao. Pa de? Pa ne znam, sigurno ti pa na što ostavio si. De je gumica? Ne, Gde je gumica? ne, stvarno. Ovo znači raz. Andrej na hane zove, a? A nisam dobio. Ne, više munici ne. To ću sad da zamenim. Onda ubacim jedan. Pa kada ću ti bre? Da ti mene pucaš bre? Umri! Sad ću da mu pokažem. Sad neće znati šta već našlo. Sad ću mu baciti ovu bombu, neće znati šta ga je snašlo. Ja, ima da padne ko na Hirošimu. Šta je ovo? Bomba! Šta je bilo? Predam se. Znao sam. Oko čega se vi shvatite, šta se dešava? On je ukrao gumicu. Pa Mora da je vrati. nisam ti okrio gumica. Ne, ko je? A, mislite ovu? Šta? A daj. Si vidio kako se razredno šišao? Da, vidio sam. Dobro. Pa, dvorište je. A ne! Ne! Na njemu pacu. Kako nije dobro? Aj, ovo mislim. Johnson, vrati! Šta si jeo ljude, a? Ajde, umi se bo... Tek što si završio vojnu školu, a ja tek što sam izašao iz groba. Ujevate. Ne, dobro je pasta. Ja sam... Bomba! Andrej na hane zove, a? A nisam dobio.